Marija, nadam se da će biti više sreće, živ program, eto, tehnički problemi, ali verujem da će sada sve biti u redu. Mi smo sa direktorom Nenadom Đorđevićem i razgovaramo o nekoliko tema, zaista Pirot ima sreće kada su škole u pitanju, ne da nemamo problema, nego stižu nagrade sa svih strana, donacije, radi se u školama i to je veliko zadovoljstvo. Gospodin Đorđević, dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro vama, dobro jutro svima u studiju, kao i gledalcima kraj malih ekrana. Počet ćemo ipak od Novog Sada, od Međunarodnog sajma i vredne nagrade, još jedna u nizu koju je vaša škola dobila za pirotske brendove, da tako kažem. Godinama unazad naša škola je redovan učesnik Novosadskog sajma i godinama unazad naša škola donosi zlatne prestižne nagrade. Ovog puta na 85. Međunarodnom sajmu, poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, naša škola se predstavila svojim proizvodima, pirotskim kačkavaljem od kravljeg mleka, za koje je dobila zlatnu medalju, i takođe imamo pirotski kačkavalj mešanac, za koji smo dobili srebrnu medalju. Napominjem, ovo je bilo u izuzetno jakoj konkurenciji, bilo je više od 1500 izlagača iz 60 zemalja, sa svih kontinenta, iz Azije, Afrike, Evrope, naročito tu su bili Kina, Izrael, zatim Tunis, Španija, Češka, Nemačka, i mogu reći da je ova medalja samo dokaz našeg samopregornog, predanog, posvećenog rada, najpre sa decom, kasnije se to reflektuje i na naše proizvode. Pominjete rad sa decom, da podsjetimo na zlatnu plaketu za kvalitet obrazovnog rada, zaista prestižno priznanje. Tako je. Takođe, na Novosadskom sajmu naša škola je dobila pre dva meseca zlatnu medalju za kvalitet obrazovno-vaspitnog rada sa decom, i to je takođe nama na ponos i diku. Ako se ne varam, dobili ste jednu vrednu donaciju Evropske unije. Upravo tako, naša škola je još pre par godina ušla u IPA projekat koji finansira Evropska unija i dobili smo vrednu donaciju koja se tiče laboratorijske opreme. To je samo delić, vrednost te opreme je 3.500 eura. Tu su nalaze se pet uređaja, analizator vlage, shaker, sistem sita, zatim imamo takođe Soxletov aparat i još nekih uređaja koji se već nalaze u našim laboratorijima i naši đaci se već obučavaju na njima. Da napomenem samo koliki je značaj te opreme. Ranije, analizator vlage, radilo se metodom sušenja na 105 stepeni, da su bili potrebni one ko se malo više poznaju tu problematiku, sati i sati za određivanje procenta vlage u nekoj namirnici. Sada za to je potrebno 2 minuta. Znači, hodamo u hodu sa svetskim najnovijim trendovima, najnovijim tehnološkim dostignućima. Naše laboratorije su dosta reprezentativne. Zaista nam je drago što to čujemo. Bliži se kraj ove školske godine, nova, upis učenika, imate jedan nov obrazovni profil. Tako je, novi upis učenika. Mlekarska škola će ove godine upisati 3 odeljenja, jedno u četvorogodišnjem i 2 u trogodišnjem trajanju. U četvorogodišnjem obrazovanju nalazi se prehrambeni tehničar, a u trogodišnjem imamo kombinacije pekara, mesara, prerađivača mleka i, rekao smo, novi obrazovni profil, operator u prehrambenoj industriji. To je veoma interesantan obrazovni profil i nadamo se da će naći prođu i interesovanje i kod naših đaka, s obzirom na perspektivu i lakšu mogućnost zapošljavanja u budućnosti, jer on predstavlja sublimaciju svih ovih obrazovnih profila, i pekara, i mesara, i prerađivača mleka. Takođe, tu su pridodate još neke tehnologije, i tako da se nadamo da će naši učenici budući prepoznati kvalitet i perspektivu ovog obrazovnog profila i da će doći u našu školu. Eto, da iskoristimo priliku kad smo ovde, kvalitet vaših proizvoda se ne dovodi u sumnju, ali kakva je situacija, na zalihama imate dovoljno proizvoda, prodaja ide dobro, ima li mleka, to je uvek najvažnije pitanje, pominjemo i kravlje i mešanac, naše kačkavalje, ima li dovoljno mleka? Apsolutno, za proizvodnju vrhunskog proizvoda, kakav je naš kačkavalj, potrebna je i vrhunska sirovina. Mi smo zadovoljni sirovinom koju otkupljujemo sa lica mesta, odnosno od seljaka iz okoline, i tako da samim tim našim poštenim odnosom prema njima imamo i pošten odnos dobavljača, odnosno dobavljača te sirovine. Tako da sa tim nemamo problema, imamo čak i povećeno interesovanje. Nažalost, mi zbog naših ograničenosti, našeg kapaciteta na 5000 litara mleka dnevno, ne možemo odgovoriti svima pozitivno. Marija, nadam se da je sada sve bilo u redu. Imali nekih pitanja iz studija možda?